Gospodine Vitanoviću, upravo danas otvarate svoj objekat, ugostiteljski objekat. Ovde je jako prijetan ambijent, letnja baštica u strogom centru grada, a opet mogu da kažem da pruža zaista jednu izvrsnu intimu, mir i tišinu. Evo, šta vi možete tim povodom da kažete i pozovete goste? Upravo je pre par minuti otvorili smo objekat kafe-restoran ili grill bar, kako već. Pokušavamo da u strogom centru grada iskoristimo po meni stvarno prelepu letnju baštu koja pruža pravu intimu, mir, tišinu. Ovom prilikom pozivam sugrađene da svrate, znači počev, ponuda je velika, počev od kafice, na miru da se popije kafica, pročitaju novine, do velikog sortimana pića, što bezalkoholnih i alkoholnih. Pored toga da naglasim da je u funkciji i kuhinja, gde se kreće ujutro od 8, znači sa doručkom, do ozbiljnog ručka, gde može da se ozbiljno i pojede neko parče sa roštilja. Da ne nabrajam sad sve, imamo i paste, i kolače, voćne salate, desert, tako da u centru grada je, a zaista je zavučeno, da tako kažem, na pirotski, može svako da svrati, da se okrepi, odmori, izvolite, dođite.